uređenje domova 20 romskih porodica, adaptacija jednog stana za mlade i inkluzivne usluge u različitim oblastima. To su ciljevi projekta podrške Evropske unije socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji u Pirotu. Raspisan je javni poziv za potencijalne korisnike mera iz ovog programa. Različite vrste podrške, jedna se odnosi na rekonstrukciju, adaptaciju i sanaciju njihovih domova, a takođe će biti i e, druge mere koje se odnose na podršku e, porodicama u vidu mere prekvalifikacije, dokvalifikacije, podrške preobrazovanju. Konkursna dokumentacija preuzima se u Jedinstvenom upravnom mestu i Udruženju Ternipe. Javni poziv otvoren je u narednih mesec dana stan koji će biti adaptiran u vlasništvu je grada. To će za četvoro mladih koji kada završe školovanje izlaze iz sistema hraniteljstva omogućiti nastavak podrške kroz ovu novoformiranu uslugu. Podrška kako u stanovanju, tako i uopšte i savjetodavna pomoć i podrška za osposobljavanje, za samostalan život, kao i mogućnost znači da e, ta deca koja izlazi iz sistema da mogu biti osposobljena da nađu sebi posao, da apliciraju za neki posao. Ovim projektom još više će se unaprediti položaj romske populacije u Pirotu, navode iz udruženja Ternipe, koje će zainteresovanima pomagati u procesu prijavljivanja to i tekako znači da će sama romska zajednica biti integrisana i naravno da stanovništvo u Pirotu će biti na nekom boljem socioekonomskom nivou. Pirot godinama ima lokalni akcioni plan za inkluziju Roma i Romkinja, a očekuje se izrada dokumenta za predstojeći period. Ovakva strategija olakšava realizaciju projekta, navode iz nemačke nevladine organizacije ASB, koja duže od četvrt veka koordinira slične programe. Imate tu neobičajnu situaciju za Srbiju, da romska naselja se nalaze u planovima detaljne regulacije, nalaze se u glavnom urbanističkom planu. Projekti kao ovog kao ovi su samo nadogradnja jednog strateškog pristupa. Parola jednake šanse za sve godinama je ideja vodilja lokalne samouprave. To potvrđuje i zamenik gradonačelnika. I na tome će, kaže, grad Pirot raditi i dalje. Do onda dok ne uh... Prinesemo, odnosno ne dostignemo apsolutnu inkluziju svih marginalizovanih grupa koje imamo na teritoriji grada Pirota i dok ne pomognemo svima, znači naša parola jeste nikoga ne ostavljamo za nama i trudimo se da svima i pristoje život. Vrednost projekta koji traje do juna naredne godine je 385.000 evra, 325.000 izdvaja Evropska unija, a ostatak grad Pirot.